О, супер! Ага, имам ідею. За ню чи мі треба ті далінські? Ема, чи бі ті спора? А Мері напротив борза. Ого, па то сяйна ідея за новий челендж мультидо. Девойки, погледайте, що смо добили овай пут. Хайде да узмемо картице. Йоху, бичу брза. А моя брзина е средня. А я сам найспорія. Али чу мочи да уживам у сваком кромпиричу. Мері, шта то радиш? Сад ќе те видати. Рекла сам вам да желим да уживам у сваком кромпиричу. И одмах ќе почети да радим то. Та-да! Добро е што немам где да журим. О, да, то е прелепо. Јао, то ќе дуго трајати. Могу да отспава мало. Што? Где? Кейт, погледај! Мери још не појела ни један кромпирић. Што? Где е остали помфрит? Појела сам само један комадић. Мери, желим да ти помогнем. Отвори уста. Јао, то није било баш пријетно. Али јако укусно. Готово. И ја сам јако гладна. Коначно могу да ручам. О, да, обожавам помфрит. А ја сам смислила како да брзо поједам кромпир. Треба га само сипати у кесо из Макдоналдса. Прелити сосом. И добро измешати. Овако. То је одвратно. Фуј. Не мислим тако. Битно је да је то брзо и укусно. Јао, поврати ћу. Извињавам се. Нисам намерно. Емо, шта то радиш? Извини, али не можемо то да гледамо. Што, где су сви? И где је светло? У помоћ! Овај пут смо добили чоколадице Милка. Девојке, узмите картице. Ето, ја сам спора. Супер! Бићу брза. А моја брзина је средња. Девојке, ја хоћу да почнем. Једва чекам да пробам ову чоколаду. Јешћу као права дама, вилјушком и ножем. То је прелепо. Одушевљена сам. Одсећи ћу још веће паће. Овако. О, да, прелепо. Оне корњача. Ја нећу моћи да једем тако споро. Превише воли Милку. Тако да ћу је појести много брже. Почећу. О, да, обожавам ову чоколаду. Желим да појдем све до краја. Девојке, благо вама. И ја једва чекам да појдем своју Милку. И већ знам како ћу урадити то. Зашто јести нешто кад се то може попити? Свака ми част. Жао ми, Кейт, али немам другу салвету. Што? Што то радиш? Како те не и срамота? Ето, испрљала си моју нову мајцу. Ајој, једеш као прасе. Кейт, дај да ти обришем уста. Склони се од мене. Тренутно сам јако бесна и тужна. О, да, обожавам чипсови. Сви их обожавају, јер су то чипсови, јаши Принглс.
Pa, hajde da uzmemo kartice. Prokletstvo, ne želim da budem spora. Ha, a ja ću biti brza. Ja sam najbrža ovde. Devojke, stanite. Imam ideju. Hajde da pretvorimo jedenje čipsa u pravu igru. Treba ih samo sipati u jedan veliki tanjir. A zatim razbacati po celoj sobi. Gledajte, to je vrlo jednostavno. Super, ali morat ću baš dugo da čekam. U stvari, zbog takve ukusne hrane spremna sam i da sačekam. Ogo, koliko čipsova! Hajde, dođite kod mene u stan! Ja, kako dugo. Hajde, hajde, još malo. To, uhvatila sam. To je vrlo ukusno. Wow, koliko čipsova, ne stižem da je hvatam. Super! O, gde je moj čips? Hajde, čekam! A, zaustavite to! Wow, Mary je potonula u čipsevima. Inače sam zadovoljna. Ne sumnjamo u to. Devojke, čini mi se da je to aloja. Ne znam šta ćemo s njom. Ali hajde barem da saznamo kojom brzinom ćemo jesti. Biću spora. Jao, nisam htela da budem brza. Moja brzina je srednja. Mogu li da počnem? Želim što pre da se otarasim ove biljke. Još nikad nisam probala aloju. Nadam se da je ukusna. Fu. Pa, to nije mnogo. Fuj, bje, jeste. To je još gore nego što sam očekivala. Odvratno. Sklonite to od mene, odmah. Jao, da li je sve stvarno tako loše? Možda je lišće za sve krivo. Da, tačno, imam ideju. Pokušat ću da odsečem lišće i da izvadim unutrašnjost biljke. To nije teško. Nadam se da ću uspeti. Idemo. Prvo ću iseći svo lišće. Odlično. To je to. A sad će mi trebati kašika. Ovako, ovo sve ide u teglicu. Tako je. Fuj, izgleda gadno. Možda će sada loja biti ukusna. Probat ću. Poželite mi sreću. O ne, to je još uvek gadno. Ali napravila sam odličnu kremu za lice. Čula sam da hidrira kožu i uklanja bore. Bože, kako prija. To je to, završila sam. Mary, ovo je za tebe. O ne, nadala sam se da ste zaboravili na mene. U redu, šta da se radi? Što brže pojedem, to će mi biti lakše. Idemo. Pa, za sad je sve u redu. Ili ne. Fuh, ne, to uopšte nije u redu. Šta si uradila? U stvari, maska od aloje je baš dobra. Ema, skloni tu kremu. Da nisam videla više nikakve aloje ovde. Subscribeujte Multidot Challenge da ne propustite nove zanimljive izazove. Sa nama je uvek zabavno.